I pozdrav ljudi, evo nas po naš kanal. Kao što vidite, danas vam hoću pokazati jedno 3 teksture koje poboljšaju FPS u Minecraftu. Pre svega želim da pozdravim Expolore 1, znači pozdrav za njega. Onda bi želeo da pozdravim Hatsker, Kerm i onda Gaint Noob. Idemo na prvu teksturu koja mi se meni dopala, a i moj brat je igra, znači non stop, i poboljšava FPS u Minecraftu. Jeste, samo da promenimo ova Izoins tekstura, znači ona je isto dobra, ali ona je druga, a ovo je Fightful 33.zip, znači ona poboljša FPS i veoma dobra za, na primjer, survival servere i tako. Sada ću vam pokazati kako, znači da tekstura kako izgleda, mač, kramp i tako to, te alate. I čekamo malo, inače to bude tako. Eto ljudi, pogledajte kako to izgleda, znači pogledajte vi to mač, evo strela. Samo sam ja isključio animaciju, tako da eto, džika. I evo je motika, znači pogledajte kako to izgleda. Onda sekira, kada kršite tako nešto. Onda kramp, isto odlično urađen. Onda lopata, tako to. I evo goldenka, znači jedete i evo tako srca ima ovdje. Hrana kako izgleda, evo. I onda evo neki armor, sad ću vam pokazati kako to izgleda. Ovako. Inače odlična tekstura, meni se jako sviđa. I idemo na, znači evo sada pogledamo FPS tokom snimanja, znači 20, 21. Inače vama će više ako je jači kompjuter, a čak ako je slabiji može da bude i više, pošto svaki računar ima svoj sistem. Idemo na drugu teksturu za danas, jeste MC Eljahfald, tako se zove. Inače na nju nisam igrao ni jedan put, tako da ću sada da vidim kako izgleda i to. I da li boosta FPS, znači sad smo imali maksimum 22 FPS-a tokom snimanja, sad ćemo da vidimo koliko će sada imamo. Prvo da pokažem alate i tako to. Eto kako izgleda tako s polja. Znači evo mač, meni se baš i tako reći ova tekstura ne sviđa, ali za PvP ekstra. Evo luk, sad prljimo, opa, opa. Eto strela kako izgleda, onda motika, sekira, kramp, lopata i goldenka. Tu je goldenka i evo kako izgleda. Food, znači isti, i goldenka nije isto, samo food jeste. Onda evo armor kako izgleda, isto dobra, nije loša tekstura. I evo sada pogledamo FPS koliki je nam na spawn, 25, 23, 24, a kad gledamo kao dole 26, 24, 26, 25, znači bukvalno na ovoj teksturi više imamo. Idemo na neki bolji var pošto spam laguje. Idemo na divljinu, evo za 3 sekunde. Inače želim da reklamiram ovaj server Cortex Faction, znači IP ostavit ću u deskripciji, tako da uđite i zaigrajte ovaj odličan Faction server. I evo da vidimo koliko FPS imamo, 25, 24,
znači isti, znači imali smo maksimum 26. Eto, idemo sada na treću teksturu za danas, jeste Isomns tekstura. Znači ne znam ja sad kako se to čita, ali su teksture od Fightful dizajneri i tako da su oni ekstra u tome da rade teksturi, tako, znači ova je slična, evo kako to izgleda, eto. Sada vidimo na Fightful, malo pre smo imali, to je prva tekstura, imali smo 26, a ovdje imamo 22, 24, 23, 24, znači ipak na onu prvu teksturu koju sam pokazao za danas jeste da je bolja. Evo da pogledam lenku za boost FPS, kako izgleda, znači ista kao prva, ali prva više donosi FPS u Minecraftu, tako da bi nju preporučio da koristite. Ja nju koristim i tokom snimanja i sve šta radim. U inbox sam bio dobio na Facebooku koju teksturu koristim, kako se zove i to. Eto sada snimio sam taj tutorial koju teksturu koristim tokom snimanja Minecrafta, tako da i vi skinite, znači ukucate kako skiniti, instalirati teksturu po imenu, tako, znači ostavit ću, znači u stvari vidjet ćete vi kada ovako menjam teksture, vi ćete prekopirati ovo ime i onda ga skinete tamo i tako. Sada idemo na The Ice Metal do FPS Boost PvP. Znači ova tekstura, znači ako je nešto loše, nemojte zameriti zato što je PvP tekstura, znači boosta FPS tokom PvP, pa zato se kaže Best FPS Boost PvP Peck. Idemo da je otvorimo i da vidimo kako izgleda, pošto nju nisam koristio. Sačekate malo, jedno 10-11 sekunde. Kodaš će sigurno manje, pošto ja snimam i tako to. I evo kako izgleda PvP tekstura, znači po meni nije loša, ali može bolje da se bilo odradio, ali ipak je to za FPS 27, znači ova je najbolja do sada, znači maksimalno je 27. Evo, gledajte. Kad gledamo u zemlju, 28. Znači ljudi, ovu teksturu koristite bukvalno za PvP. Sada ću pokažem neke alate koje imamo. Evo, luk, džitke, šta je ovo, aha, motika, sekera, kramp i lopata. I od hrane goldenka, znači kad jedete ovako, eto tu su srca, mislim ipak je ono ružna ova srca i batazi, zato što je ipak PvP tekstura, znači smanjeni su te neke lagove i animacije da bi bio bolji FPS. Znači eto kako izgledamo sa swordom, kramp, dobro, onda s motikom, sekirom, kramp, lopatom, goldenkom i foodom, znači hranom. Eto kako izgledamo, znači sve je odlično odrađeno i od sve ove ja bih vam preporučio tokom PvP-a ovu teksturu, znači ona se zove The Ice Metal FPS Boost PvP, znači to je za PvP teksturu. I zadnja tekstura koja je samo za PvP, znači ako volite mnogo PvP da idete na neki veliki server i da se tučete tamo nešto ovamo, instalirajte ovu teksturu, nećete se pokajati. Znači ako vam je malo jači kompjuter i jači FPS, znači samo je skinite i vidite sami.
A za ovako, ako igrate survival, kreativ, tako to neke slabe igre koje nisu baš za brzo i pokriti, pošto FPS nije baš dobar, jeste Fightful 33pec.zip ili Vatix Fiatful 32x32 pec. Znači, ona je tekstura za sad najbolja meni za survival tokom snimanja bilo kog tutoriala na Minecraftu, tako da preporučujem ove, čak i ove dve što su u sredinu, a ovo je prva zato što je odlična, ima dobar FPS i tako da je možete preuzmati, ukucate na YouTube kako skinuti tu teksturu Fiatful 33pec.zip ili samo ukucate kako skinuti, instalirati Vatix Fiatful 32x32 pec i to je to. Eto, to bi bilo sve za danas. Nadam se svidjelo, ako jeste obavezno ostavite like, share, komentar. Preplatite se kanalu ako već niste, ako ste novi na mom kanalu, a pratite me, a niste preplatili na kanal, vi to uradite, preplatite se na kanalu. I da, želio bih da kažem da dođete na ovaj server, jer bit će svašta, znači snimat ću vlogove sa vama u Minecraftu i tako to, neka snimanja. Pozdravit ću vas non stop, znači da si, na primjer, samo ti, ja tebe non stop bi pozdravio i tako to. Znači samo uđite na server svako večer ili preko dan, retko preko dan snimam server, tako da samo oko 8 ili ujutru oko 8, 9 i 10 sata, pošto posle imam neke rabote, imam neki poslova, tako da treba da ih završim, pa se mi vidimo od nekih narednih klipova. Pozdrav!